Dobrodošli u učenje doktora Grigorija Grabovoja. Mi se bavimo večnim životom, večnom mladošću, večnim stvaralaštvom i večnim zdravljem. Dakle, izlazimo iz polja bolesti, starenja i odlazaka sa ovog sveta i ulazimo u primarnu matricu Boga koja je nekada i bila na zemlji, pa kad je čovjek pao u svesti, evo došli smo dokle smo došli. I sada je vreme da se vratimo u okrilje našeg jedinog Boga, u njegovu beskonačnu ljubav, radost i obilje i da sa zemlje nestanu i političari i novac i da se ustanovi ono što je Bog namenio svima, večnu ljubav, večnu mladost, večnu radost, ali mi za to moramo da znamo da upravljamo. Dakle, današnja naša tema je sistem upravljanja za brz događaj i svi znamo da mi volimo svi da se sve to što zamislimo da se brzo desi, tako da iz dana u dan znamo sve više i više tehnologija. Naravno, primenjujte ih onako kako vam se dopadaju i pratite rezultate. Ja recimo imam svoje omiljene tehnologije, a verujem da ćete ih imati i vi. Jedna od njih je sfera sreće. Kad radite sa tom sferom sreće, svaka sfera sa kojom radite je deo vaše svesti. I kada radite sa sferom sreće, a ona već unapred vama sve odradi, samo pomislite na nju, ona je već po automatizmu ispred vas, naravno kad dugo radite. I onda se radujete. Znači, radujete se, imate tehnologije koje jako brzo rade kod vas jer ste taj deo svoje svesti strukturirali. Možda će ova tehnologija današnja biti vaša omiljena zaista za postizanje jako brzih rezultata. Radimo serijal brzih tehnologija da biste sebi i drugima pomagali odmah i radimo ovaj seminar učenja o Bogu, sistemu upravljanja logikom. To je autorski seminar 98, mi ga skraćeno zovemo Logika. A seminar kupujete na +3816072529929, knjiga nije izašla. Zato seminar nudimo. Početak upravljanja, molitva Bogu i blagoslov u upravljanju. Zahvalnost Bogu za sve što imate sada. Uvek radite za makro spasenje svih i recite: ujedinjujem svoju dušu sa dušom Boga, svoj duh sa duhom Boga, svoju svest sa svešću Boga. A pošto je logika deo svesti, a mi radimo citate iz tog seminara, onda ćemo reći: ujedinjujem svoju logiku sa logikom Boga, ujedinjujem svoje telo sa telom Boga, svoje misli sa mislima Boga, svoje planove sa planovima Boga i upravljajte. Uđite u centralnu tačku vašeg koordinatnog sistema, izgovarajući brojčani niz 71381 921, to je sva vaša snaga sa vama. I svaka od ovih rečenica gore je konkretna tehnologija. Grabovoj kaže: evo, pred vama je sistem upravljanja. Da bi se neki element brže dogodio, njega treba osvetliti ili on jednostavno biva vidljiv u opažanju kao neka svetleća tačka. Ta se tačka samo malo podigne. Dakle, ona menja koordinate. Vi čim u upravljanju nešto podignete, vi svi menjate koordinate. I kad vi podignete tu svetleću tačku, promenili ste joj koordinate i vučete je prema sebi. I vi na taj način formirate ravan upravljanja u sistemu koji je mnogodimenzionalan, a upravo tako radi naš jedini Bog. On formira ravan upravljanja, njegova ravan upravljanje je uvek za večni život i večni razvoj. Ovako izgleda ta tehnologija kao što vidite na ekranu, znači osvetlite događaj, on se vidi kao svetleća tačka, tačka se malo podigne u vis i odatle je vučete ka sebi. Dakle, to je sistem upravljanja za brz događaj. Odradit ćemo tu tehnologiju, samo još ovaj deo da završimo. Kako radi Bog? On jednostavno ravan upravljanja stvara kao mnogodimenzionalnu. To jest, jedan se događaj ukršta sa nekim drugim sistemima događaja i dobija se da vi iz nekog nivoa prelazite u drugi. Nije obavezno čak da to bude ravan, već veza događaja. Znači, šta mi radimo? Mi kada podignemo tu svetleću tačku vis, mi smo je podigli na veze događaja koji će se dešavati po normi Boga, gde će sve ići daleko, daleko lakše,
kod nekoga i skroz lako, sve zavisi koliko ste radili na sebi i koliko ste svoju svest strukturirali. Jer mi sve ovo što radimo, radimo radi strukturizacije svesti za brzo upravljanje i postizanje brzih rezultata. I kad mi to lepo naučimo, onda da prenesemo znanje drugima. Dobimo rezultat i onda sa radošću to prenesemo drugima. Znači, vidite, ne mora to da bude ta ravan. Može biti veza događaja. To znači da na logičkom nivou možete jedan događaj da povežete sa drugim. Jedna šahovska figura se premestila na drugo mesto ili jedna svetleća tačka je premeštena na drugo mesto. I od tuda ide i upravljanje za vašu zemlju. Znači, svako od nas ovo može da uradi, evo, neki događaj za sebe, za svoju zemlju i hajdete da uradimo, recimo, sistem upravljanja za svoje države. I uradit ćemo i za celu zemlju, naravno. Sad ćemo mi osvetliti događaj koji nama treba. I pogledajmo ispred nas. Nas zanima događaj da na zemlji, u našoj državi, ja konkretno kažem za Srbiju, živim u Srbiji, koji živi u Švajcarskoj kaže za Švajcarsku, ko živi u Sloveniji za Sloveniju, ko živi u Bosni za Bosnu i tako dalje. Mislim, živimo za dan, ja verujem da će biti po normi Boga, ali kada sve zavisi od nas, da nema pasoša, nema granica, nema para, nema političara i svi žive u obilju. I svi putuju gde hoće i kad hoće. A ne da neko ovde čipuje stanovništvo i da uslovljava i oduzima slobode. Taj sistem mi nećemo. Odvratan je, jer nije od Boga. Šta je našoj duši milo? Ono što je od Boga. Kako se svako od nas razneži kada čujemo ljubav, radost, sreća, obilje za sve, da prenosimo znanja svima. Jednostavno imate milost koja vam se razliva u grudima. A da li imate milost kad neko kaže obavezno bockanje, obavezno da imaš COVID pasoš, svi se osjećamo odvratno. Zato je ceo ovaj sistem krajnje degutantan i on nam ne treba. Nama treba samo sistem jedinoga Boga, zato ovo i radimo, zato ovo i učimo, zato upravljamo. I znate šta, vi kad uđete u učenje, vi vrlo lako postižete rezultate za sebe. I brzo ćete doći u situaciju da zaista nemate ni jedan jedini problem. Onda počinjete da rešavate probleme makrospasenja i članova porodice. Obično oni neće da rade ništa na sebi, te morate vi, ali korak po korak pa će raditi i oni. Ali gde je naš fokus sad samo na makrospasenju? Prosto vam svest odjednom poraste do tog nivoa i nemate neke lične ciljeve. Znate, vi kažete neka bude norma Boga. Šta, koje ciljeve imam? Lične. Pa šta je Bog odredio za mene, to neka bude. A uvek odredi 100 puta bolje nego što ja mogu da zamislim. Prema tome, pošto je on milosrdan, on je, kako kažu za nekoga, božanstven, to znači nešto najbolje. Bog je sav božanstven u mislima, delima, ophođenju, pristupu nama, samo ako dozvolimo da on nama priđe. Jer mi ako hoćemo da radimo sa Bogom, mora da ga pozovemo. Znači, mi imamo slobodnu volju. Nećemo više da budemo u matrix sistemu, neću da se stresiram, neću da budem bolestan, neću da nemam para, neću i neću. Hoću, znači, da budem sa jedinim Bogom. Znači, obratite se Bogu i krećete da upravljate i vaš život se menja. Kod nekoga će se to promeniti za 360 stepeni nabolje za par dana, neko će trebati da radi 2-3 godine, 5 meseci, kod svakog je drugačije. Uglavnom, hajdete mi da ovo uradimo lepo za svoju zemlju, za svoju državu i planetu Zemlju. Znači, osvetljavamo događaj gde je uveden sistem Boga u našu državu, ja kažem u Srbiju, večna država, bez novca, bez političara. Kako će se tu rukovoditi? Pa rukovodit će mudraci, ali kad nema para, onda nema ni pohlepe. Nema razloga da uopšte to više bude u svesti ljudi. Svi ti negativni programi, pohlepa, bolest, starenje, odlasci s ovog sveta, raznorazne druge gadosti, znači to nema potrebe da postoji. I sada,
Znači, mi osvetljavamo događaj, a to je, ja sad kažem, moja država Srbija i moja planeta Zemlja, to je sve naše, jer naš oslonac za život je planeta Zemlja. I ona je moja, ona je vaša, ona je svih nas koji hodamo po njoj. Nama je Zemlja oslonac. Prema tome treba da je držimo ko malo vode na dlanu i da joj se obraćamo s nežnošću, s ljubavlju. Majka Zemlja obožava kad joj se obratimo. Obožava. Ona se ponaša onda kao mala umiljata devojčica. I sve je slatka, sve skakuće. Znači, obratite se majci Zemlji. Evo, mi sad radimo za svoju državu i za majku Zemlju. Osvetljavamo da je sistem Boga već nastupio svuda. I ovo zlo je nestalo. Bolest, starenje, umiranje, političari, novac, porobljavanja, korporacijski sistemi, bludnički sistemi i ostali sistemi koji nam se gade. Znači, prosto nam se gade. Nama se svaki sistem rata gadi. Gadi nam se. Da neko gubi život, da gubi ekstremitete, to nam se gadi. Dakle, hajdete sada osvetlimo, znači, ovaj događaj da je sistem Boga nastupio u vašoj državi, ja kažem u mojoj Srbiji, na mojoj planeti Zemlji i sad lepo podignemo, vidite odjednom ta tačka svetli, ona se odjednom pojavila, zato što taj program sistem Boga postoji, da ne postoji ne bi se tačka pojavila, ne bi mogla da svetli. Znači sad vidite, ona se pojavila, tačku podignite gore malo i vucite ka sebi. I gledajte gde će ta tačka da završi. Ja kada vučem tu tačku, ona uđe bukvalno kroz štitastu žlezdu moju i spusti se do duše. I odatle se razliva na celo moje telo i dalje na ceo svemir. A hajdete vi pratite kako će ovo da se desi kod vas. Možda ćete vi imati drugačiju impresiju, pa vas onda molim da ispod klipa i napišete to što ste doživjeli, šta ste videli i kako se vama čini ova tehnologija. Ona je puna radosti. Eto, vi odradite, evo, odradit ćemo to jedno 3 minuta i posle toga lepo napišite komentar. Neka i drugi čitaju našu radost i ovo što radimo za našu i državu i našu divnu planetu Zemlju. I upravljamo sada.
Ukoliko vas interesuju finansije, rast ličnih finansija, znači ili možda zarađujete dovoljno, ali ne umete da sačuvate novac, pa vam novac curi, možda imate problema sa kreditima, pa ne znate kako da se rešite kredita, možda. Znači, ja vam predlažem da dođete na ovaj seminar, jer izuzetna je vrednost koju ćete dobiti. Vi plaćate jedan seminar 190 eura, dobijate 5 seminara vrednosti 1690 eura, od toga su 2 seminara sa konkretnim postavljanjem pitanja i dobijanjem odgovora odmah. Dakle, tu možete da pitate zaista sve što se tiče finansijske sfere. Drugo, treba da znate da je to moja struka, znači znam i materijalnu i duhovnu ravan ove tematike i u stvari najviše volim da radim seminare u koje se najbolje razumem i u materijalnoj i u duhovnoj sferi, a to upravo jesu finansije. Dakle, živim za dan kada će pare nestati, za to upravljam non stop, pa nema veze ako nestane moja profesija, nije uopšte to bitno, imam drugi 10 profesija pored ove osnovne. Ono što je najbitnije je da se oslobodimo političara i para i onda će sve ići mnogo, mnogo lakše. Sad, kad će se to desiti? Pa kad budemo širili ova znanja većom brzinom, kad se u svest ljudi ubaci primarna matrica Boga, a to je nestanak bolesti, starenja, umiranja i naravno nestanak svih ovih tvorevina koje nisu od Boga, koje Bog nije stvorio, jedna od njih je i novčani sistem. Dakle, imat ćete ovdje i 21 sat online prakse. Ona je vrednost 8.400 eura, obuka je vrednosti 10.090 eura. Na ovoj online praksi ćemo raditi konkretno, pa ukoliko vas interesuje baš ono gde biste mogli sledeći korak napraviti za rast ličnih finansija, ja to mogu videti na aparatima PRK1U, mogu videti jasnoviđenjem, ali to nisu individualne konsultacije, da znate da možete mi postavljati milion pitanja, mogu samo da vam kažem koja je delatnost u pitanju, pa ako je baš nekom jako hitno zbog posla ovog ili onog, onda može malo dublje da se pogleda, ali sama obuka će raditi na tome da oni programi koje imate u svojoj svesti, koji vas onemogućavaju da zaradite više ili da sačuvate novac, dakle, te programe ćemo odstraniti i pokazat ću vam tehnologije kako se to radi. Ako želite, znači, taj 21 dan, bonus praksa o finansijama po učenju doktora Grabovoja, onda se prijavite odmah na obuku, samo još par dana ima vremena, polovina meseca krećem sa ovom obukom, znači možete se javiti na telefon ili na Viber na +381 607 252 929 ili pišite na uspeh100%@gmail.com. Oni koji eto ne žele da idu na seminare, hoće da imaju dobre knjige, ove 3 knjige su osnovne. Vaskrsenje ljudi, večni život, sada naša stvarnost, imate 50 metoda da materializujete bilo šta što želite, imate tu opisano šta je duša, duh, svest, vrste svesti, zašto neko spava, zašto se malo neko probudio, neko malo više, šta je istinska svest i tako dalje. Dakle, imate i ove 2 plave knjige gde se nalaze brojčani nizovi za isceljenje svakog dela tela, znači izvolite, možete se javiti i nabaviti knjige na +381 607 252 929 i dobit ćete jedan vredan poklon, a to je osnovni seminar vrednosti 130 eura sa crtežima tehnologija koje trajno ostaju kod vas na vašem laptopu ili telefonu. I sad radimo završetak upravljanja, zahvalite se Bogu, doktoru Grabovoju, svim upravljačima, fiksirajte rezultat i recite tako jeste. Kada ste vi srećni, Bog je još srećniji, to kaže doktor Grabovoj. Bog je namenio svima večan i srećan život. Širite ovo učenje dalje, važno je da svi spoznaju i žive svoju večnu radost, a ja bih rekla i mladost, jer se sad učimo da se podmlađujemo, da imamo večno zdravo telo i ja vas stvarno molim da se što više nas uključi u ova upravljanja i da se vide konkretni rezultati podmlađivanja. Što se tiče podmlađivanja, vi ćete vrlo lako regenerisati ćelije na nivo 22-25 godina, ali treba i estetski to da se vidi, a za estetiku nam već treba da nas bude puno u upravljanju. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda.
Možete vidjeti šta ima na našem sajtu za vas www.večlamladost1489999.com. Pišite na mail, imate ga ovde na ekranu, a knjige i seminare kupujete na +3816072522929 i želim vam da stalno izlazite i budete u strukturi fantastičnih budućih događaja po meri vaše duše i svesti, da to bude najveća ljubav i radost za vas i za sve postojeće, jer to je način da Boga radujemo uvek i da On sa nama bude srećan. Poljubac svima.